Pozdrav svima, u ovom videu ćemo ispitivati tok funkcije i skicirati grafik. Funkcija koju danas razmatramo je x na kvadrat minus 4x plus 3, pa sve to puta e na x. Prva stvar oko koje ćemo da se pozabavimo jeste domen funkcije. Dakle, kod domena funkcije vidimo da li je ova funkcija definisana za sve vrednosti x-a. Ovde u zagradi imamo kvadratnu funkciju, ona se množi sa eksponencijalnom funkcijom, obe ove funkcije su definisane na celom skupu realnih brojeva, tako da možemo da kažemo da je domen, odnosno da x uzima sve vrednosti od minus beskonačno do plus beskonačno. Druga stvar, ovde ćemo gledati parnost, odnosno neparnost funkcije. Da vidimo da li je funkcija parna, odnosno neparna. Kako to ispitujemo? Dakle, nađemo čemu je jednako f od minus x i ukoliko ustanovimo da je f od minus x jednako sa f od x, onda je funkcija parna, a ukoliko ustanovimo da je f od minus x jednako minus f od x, onda je funkcija neparna. Ja ću ovde da nastavim zadatak, dakle, tražimo f od minus x, dakle, svuda gde imate x, umesto njega pišete minus x, dakle bit ću u zagradi minus x pa sve to na kvadrat, minus 4 puta opet u zagradi minus x plus 3, zatvaram u zagradu, puta e na minus x. Odnosno f od minus x će biti jednako, ovde imamo minus x pa na kvadrat, to će biti x na kvadrat, minus 4 puta minus x, to je plus 4x i plus 3 puta e na minus x. Vidimo da ova funkcija koju smo dobili nije jednaka polaznoj funkciji. Polazna funkcija je ovo, dakle funkcija nije parna. A također nije jednaka ni minus polazna funkcija, dakle nije jednaka ni minus f od x, tako da nije ni parna ni neparna. Neko to voli da napiše ovako kao ni. Dakle, niti je parna, niti je neparna. Treća stvar, tražimo asimptote, odnosno ispitujemo ponašanje funkcije u krajnjim tačkama domena. Za početak gledamo koje su to krajnje tačke domena, minus beskonačno i plus beskonačno. Dakle, kada imamo samo u domenu beskonačnosti, onda možemo potencijalno da imamo samo ili horizontalnu ili kosu asimptotu. Nećemo imati vertikalnu, vertikalna će biti kada eventualno u domenu imamo neki broj, znači recimo da imate x element od minus beskonačnosti do minus 1, pa ne znam, unije od 3 do plus beskonačno. Pa onda su ove brojke jedinica i trojka potencijalne gde grafik funkcije može da ima vertikalnu asimptotu. Ali da se vratimo dakle na zadatak, tražit ćemo kako se funkcija ponaša u krajnjim tačkama domena, drugim rečima tražit ćemo limese kada x teži plus, odnosno minus beskonačnosti. Dakle, imat ćemo za početak, gledamo ovaj prvi domen, dakle, limes kada x teži minus beskonačno od x na kvadrat minus 4x plus 3 i puta e na x. Ideju koju imam pri radu sa ovim zadatkom jeste da prepišem ovo x na kvadrat minus 4x plus 3, a ovo e na x da napišem kao 1 kroz e na minus x. Zašto tako? Pa odgovara mi da dobijem ovde razlomak. Mogu čak ovo lakše i jednostavnije odmah da zapišem, dakle, u obliku razlomka. I ne trebaju mi zagrade, dakle imat ćemo da je ovo limes od x na kvadrat minus 4x plus 3 kroz e na minus x. I sada ćemo gledati kada direktno zamenimo minus beskonačno u ovom limesu šta dobijamo. Dakle, gore ćemo imati minus beskonačno pa na kvadrat minus 4 puta minus beskonačno plus 3, a dole ćemo imati e na minus minus beskonačno. Odnosno, to će dalje biti jednako minus beskonačno pa na kvadrat, to je beskonačno na kvadrat, minus 4 puta minus 8, to je plus 4 puta beskonačno i plus 3 kroz e na minus i minus, to je plus, dakle e na plus beskonačno. Gore vidimo da imamo
sve neke beskonačnosti koje se sabiraju i plus neka trojka, dakle ukupan zbir će opet biti neka beskonačnost, a dole imamo ena beskonačno, a ena beskonačno je beskonačno. Drugim rečima, ovaj naš limes direktnom zamenom mi dobijamo da je on oblika beskonačno kroz beskonačno. Pa onda možemo da primenimo Lopitalovo pravilo. Lopitalovo pravilo kaže da će ovaj naš polazni limes biti jednak limesu kada x teži minus beskonačnosti kada nađemo izvod od gornjeg i donjeg dela razlomka, odnosno od pravioca i menioca. Dakle, x na kvadrat minus 4x plus 3 tražimo mu izvod i dole e na minus x tražimo mu izvod. To će dalje biti jednako limes kada x teži minus beskonačnosti od izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od minus 4x je minus 4, izvod od plus 3 to je konstanta, a dole imamo e na minus x, izvod od e na minus x je minus e na minus x. Opet sada da vidimo čemu bi težio ovaj limes kada direktno uvrsti minus beskonačno u njega, dakle imali bismo da je to 2 puta minus beskonačno, minus 4, a dole imamo minus e na minus minus beskonačno, to je dalje jednako, 2 puta minus beskonačno je minus 2 beskonačno, minus 4 kroz, a dole imamo minus e na minus i minus beskonačno, to je plus beskonačno. To je dalje jednako, kore imamo minus 2 beskonačnosti i minus 4, dakle to i dalje idu ka minus beskonačnosti, a dole imamo e na beskonačno koje teži ka plus beskonačnosti, ali ispred imamo predznak minus, tako da je to minus beskonačno. Ovo je minus i minus, da kažemo, oni se ponište i to opet postane oblika beskonačno kroz beskonačno, pa opet kada imamo ovako razlomak beskonačno kroz beskonačno, opet možemo da primenimo Lopitalovo pravilo, dakle imamo limes kada x teži minus beskonačnosti od ovog izvoda, dakle 2x minus 4 kroz minus e na minus x. Tražimo izvod od gornjeg dela posebno, izvod od donjeg dela posebno, to će biti jednako limes kada x teži minus beskonačnosti od izvod od 2x, to je 2, izvod od minus 4 je 0 kroz, a dole minus prepišemo i tražimo izvod od e na minus x, to će biti minus e na minus x. Dakle, rezultat će biti limes kada x teži minus beskonačnosti od 2 kroz ovaj minus i minus daju plus, pa će to biti e na minus x. A kada uvrstimo minus beskonačno, direktno to će biti 2 kroz e na minus u zagradi minus beskonačno, odnosno to je 2 kroz e na beskonačno, a e na beskonačno teži ka beskonačnosti, dakle imamo da je ovo oblika 2 kroz beskonačno, a 2 kroz beskonačno je 0. Drugim rečima, ovaj limes kada x teži minus beskonačnosti teži nuli, što znači da dobijamo horizontalnu asimptotu, dakle imamo limes naše polazne funkcije kad teži minus beskonačnosti da je rezultat nula, iz toga sledi da dobijamo horizontalnu asimptotu s obzirom da je rezultat nula, dakle imat ćemo da je horizontalna asimptota y jednako nula. Naravno, čim smo dobili horizontalnu asimptotu, to znači da nema kosih asimptota, a i nemamo vertikalne asimptote, jer po domenu imamo samo ove beskonačnosti, minus beskonačno plus beskonačno. Ajmo da vidimo koja je situacija sa limesom kada x teži plus beskonačnosti, dakle limes kada x teži plus beskonačnosti od x na kvadrat minus 4x plus 3 puta e na x, to je dalje jednako. Ovde imamo neku kvadratnu funkciju, ta kvadratna funkcija će težiti beskonačnosti kada x teži beskonačnosti i nju množimo sa e na x, e na x i ono će težiti beskonačnosti kada x teži beskonačnosti, znači ovo će biti nekog oblika beskonačno puta beskonačno, odnosno to će rezultat biti plus beskonačno. Sada možemo polako da krenemo sa crtanjem grafika funkcije. Sad mogu recimo ovde da uzmem da ga nacrtam. Dakle, ovde će biti x osa, y osa, koordinatni početak stavit ćemo nulu na x osi, ovde minus beskonačno, ovde plus beskonačno, a na y je dole minus beskonačno, a gore plus beskonačno.
Ajmo da vidimo šta nam kažu asimptote, koju nam daju informaciju. Kaže, kad je x minus beskonačno, y će biti jednako nuli. Znači, x je minus beskonačno, y je nula. Dakle, kada bude x u minus beskonačnosti, y će biti u nuli. Dakle, to je tu negde neka mala vrednost će biti. A kaže, limes kad x teži plus beskonačnosti, da će i po y ići u plus beskonačnosti. Znači, kada je po x u plus beskonačnosti i po y je u plus beskonačnosti, znači to je negde ovde. I po x i po y je, dakle, u plus beskonačnosti. Sljedeću stvar koju ovde imamo je četvrta nule i znak. Dakle, naša polazna funkcija je f od x jednako x na kvadrat minus 4x plus 3, pa sve to pomnoženo sa n x. Dakle, postavljamo sebi pitanje kada će to biti jednako nuli, s obzirom da imamo ovde dva činioca, to će biti jednako nuli kada je ili prvi činilac jednak nuli, ili drugi činilac jednak nuli. Naravno, imamo po osobinama eksponencijalne funkcije da ona uvek veća od nule, znači ona nikad neće biti jednaka nuli, tako da jedino ovde ispitujemo kada će x na kvadrat minus 4x plus 3 biti jednako nuli. Da bismo to ispitali, potrebno je da rešimo kvadratnu jednačinu. Nadam se da znate da rešite kvadratnu jednačinu, ako ne, vidite klipove kako se rešava kvadratna jednačina, vrlo je lako. Dakle, imamo minus b, to je 4, plus minus koren iz b na kvadrat, to je 4 na kvadrat, odnosno 16, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 1 puta 3, odnosno to je sve ukupno 12, tako da možemo umjesto ovoga da napišemo i 12, pa kroz 2a, odnosno kroz 2, x1, 2 će biti jednako 4 plus minus koren iz 16 minus 12, to je koren iz 4, odnosno 2, pa kroz 2, tako da ćemo ovdje imati da je prvo rešenje 4 minus 2, to je 2, pa kroz 2, 1, a drugo rešenje 4 plus 2, 6, pa kroz 2, 3. Sad, mi imamo ovde kvadratnu funkciju, kako bi izgledala kvadratna parabola te funkcije. Dakle, ako je ovo x osa i ovde imamo, na primjer, jedinicu i trojku, tu su nule. S obzirom da je kod x na kvadrat ovaj koeficijent a pozitivan, odnosno jednak jedinici, onda ova parabola konveksna crta se ovako, što znači da od minus beskonačnosti do 1 funkcija je pozitivna jer je iznad x ose, od 1 do 3 je negativna jer je ispod x ose i od 3 do plus beskonačna opet pozitivna jer je iznad x ose, tako da sad možemo i da nacrtamo neku tablicu koja će nam odrediti kako će izgledati znak funkcije, mada i nema potrebe da crtamo tu tablicu jer e na x i nema potrebe da ubacujemo tu tablicu jer je uvek pozitivno. Sad kad crtate tablicu, uvek unutar tablice gore pišete vrednosti koje su u domenu i vrednosti koje su bile kao nule. Dakle, imamo minus beskonačno i plus beskonačno, to su iz domena tačke A, imamo jedinicu i trojku, to su nule koje smo našli. Imamo ovde i x na kvadrat minus 4x plus 3. I šta kažemo, koji je znak ove kvadratne funkcije? Dakle, ona je pozitivna od minus beskonačno do 1, negativna od 1 do 3, pozitivna od 3 do plus beskonačno. Ova funkcija je na x, ona i ne mora da se ubacuje, nego ajde čisto da ubacim da vidite kako to izgleda. Inače, to i ne treba se piše jer uvek pozitivna ne utiče na rezultat. I kakva je naša funkcija? Od minus beskonačno do 1 pozitivna, od 1 do 3 negativna i od 3 do plus beskonačno pozitivna. Ima nule u jedinici i trojci. Možemo i da ucrtamo te nule u jedinici i trojci. Recimo, kažemo ovde jedinica, ovde na primjer trojka i tu će biti nule naše funkcije. Naravno, ja mogu ovde da išaram gde neće prolaziti grafik, jer ako je grafik pozitivan u nekom delu, to znači da neće biti negativan, pa to mogu da išaram, ali da sad ne komplikujem sliku, bit će ružna slika, to bi nekako da izbegne, mada to radim ovako kad se piše na papiru. Ajmo sada, imamo petu tačku, prvi izvod, odnosno tražit ćemo monotonost i ekstremne vrednosti. Dakle, opet imamo funkciju f od x, ona je jednaka x na kvadrat minus 4x plus 3 i to se množi sa e na x, tražimo izvod te funkcije, znači od svega ovoga izvod.
Dakle, kada imate vi neku funkciju i kada tražite izvod od nje, pri čemu imate dva činioca koji se množe, izvod od toga je, dakle, po formuli izvod prvog dela puta drugi plus izvod drugog puta prvi. Ja mogu da kažem da mi je ovo prvi deo funkcije, odnosno u, po ovoj formuli, a ovo v. Tako da će izvod biti jednak, dakle, tražimo izvod prvo od x na kvadrat minus 4x plus 3, pa množimo sa e na x, pa plus, prepisujemo x na kvadrat minus 4x plus 3, pa tražimo izvod od e na x. Malo ovde postupnije radim, da ne bi došlo do grešaka i radimo sporije da ne dođe do neke komplikacije ili da se nešto zbunite. Izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od minus 4x je minus 4, izvod od trojke s obzirom da je konstanta je 0 puta e na x prepisujemo, plus prepisujemo ovo x na kvadrat minus 4x plus 3 puta izvod od e na x, to je e na x. To je dalje jednako, vidimo za ova dva sabirka da je e na x zajedničko, šta nam ostane u zagradi, ostane nam x na kvadrat, ostaće nam minus 4x i plus 2x, to je minus 2x, imamo minus 4 i plus 3, to je minus 1 i ovim dobijamo da je ovo prvi izvod naše funkcije. Sada ćemo tražiti nule prvog izvoda. Kada će znači taj naš prvi izvod biti jednak nuli? Pa bit će jednak nuli kada ovo e na x puta x na kvadrat minus 2x minus 1 bude jednako nuli, odnosno kada jedan od ova dva činioca ili ovaj bude jednak nuli, s obzirom da smo rekli da je e na x uvek veći od nule, ostaje nam samo da proverimo kada je ovo x na kvadrat minus 2x minus 1 jednako nuli. Opet rešavamo kvadratnu jednačinu, dakle definitivno kod ovih zadataka će vam trebati poznavanje rešavanja kvadratne jednačine, dakle x1, 2 će biti jednako, 2 plus minus, koren iz 2 na kvadrat to je 4, minus 4 puta 1 puta minus 1 to će biti plus 4 kroz 2a, odnosno kroz 2, x1, 2 će biti jednako 2 plus minus, koren iz 4 puta 4, to je koren iz 8, pa kroz 2. Ja koren iz 8, ajde ovde negde sa strane, mogu da napišem kao koren iz 4 puta 2. Koren iz 4 je 2, a ova dvojka ostaje pod koren, tako da će to biti 2 koren iz 2. Dakle, x1, 2 će biti jednako 2 plus minus 2 koren iz 2 kroz 2. Skratimo dvojke, x1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz 2. Tako da nam ostaje ovde da nastavimo kvadratnu parabolu, 0 će biti u 1 minus koren iz 2 i u 1 plus koren iz 2. Parabola je konveksna, ide ovako. Zašto je konveksna? Pa zato što je uz x na kvadrat koeficijent ovde 1, odnosno pozitivan. Ovde će nam biti minus beskonačno, plus beskonačno i opet po ovoj paraboli vidimo da je negativna od u intervalu 1 minus koren iz 2 do 1 plus koren iz 2, a u ovim ostalim slučajevima je pozitivna. Sad opet crtamo tablicu, mada opet nema potrebe, ali ajde čisto ilustracije radi da kad prođemo ovaj jedan zadatak da se vidi kako se radi po nekim drugim ostalim zadacima. Dakle, opet stavljate e na x, mada nema potrebe jer on uvek pozitivno, gore postavljate ove vrednosti koje ste imali u domenu i postavljate vrednosti kao značajne tačke koje su bile kao nule prvog izvoda, dakle to je 1 minus koren iz 2 i 1 plus koren iz 2. Imamo ovde funkciju kvadratnu, dakle x na kvadrat minus 2x minus 1 i imat ćemo da vidimo čemu će nam biti jednak prvi izvod, odnosno kako će znak prvog izvoda, odnosno kako će to uticati na našu polaznu funkciju. Dakle, rekli smo za ovo x na kvadrat minus 2x minus 1 da je pozitivno od minus beskonačno do 1 minus koren iz 2 i od 1 plus koren iz 2 do plus beskonačno, a da je između negativno, e na x je uvek pozitivno, ovaj deo čak i ne mora se piše, mogu da ga precrtam, tako da bukvalno znak rezultata koji imate kod ove kvadratne funkcije upravo i znak prvog izvoda,
kada je prvi izvod u plusu, odnosno pozitivan, funkcija je rastuća, kad je negativan, funkcija opadajuća i ovde opet imamo da je funkcija rastuća. Dakle, opet možemo da ubacimo ovde na grafiku kada funkcija raste, kada opada, naravno ova tačka gde je funkcija rasla pa onda krene da opada je tačka u kojoj funkcija postiže maksimum, dakle imaće maksimum u 1 minus koren iz 2 i imaće lokalni minimum u 1 plus koren iz 2. Tako da to možemo da ucrtamo negde na grafiku, naravno nećemo baš tražiti te tačne vrednosti nego otprilike. Dakle, šta bi bilo kad imate ovako 1 minus koren iz 2? Koren iz 2 je nama približno 1,41, znači to je nama kao približno da smo imali 1 minus 1,41, dakle to je minus 0,41 otprilike. To je negde ovde, da kažemo. Znači tu je 1 minus koren iz 2. Tu će funkcija naša imati taj neki lokalni maksimum, ajde mogu da stavim deo ovde. Nije bitno, nećemo toliko detaljno da idemo, recimo da je tu, a onda ćemo imati u ovoj drugoj tački 1 plus koren iz 2, što će biti 1 plus 1,41, odnosno 2,41, će imati lokalan maksimum, znači ovde, lokalni minimum, znači, jel tako? Da, tako da možemo neki minimum da stavimo dole, recimo ovde, da će imati taj minimum kad je budemo crtali, funkcija će da raste od minus beskonačnosti do tle, pa će onda da opada do minimuma i na kraju dalje da raste. Sada, kada smo našli prvi izvod i našli ekstremne vrednosti, znak prvog izvoda, sad je potrebno da nađemo i drugi izvod, to je, da kažem, posljednja stavka koju ćemo tražiti. Dakle, drugi izvod, šta je drugi izvod? Drugi izvod je izvod prvog izvoda, dakle imamo prvi izvod nam je bio, dakle, da je jednak e na x, što množi x na kvadrat, minus 2x minus 1, i drugi izvod je, dakle, tražimo izvod prvog izvoda, opet po onoj istoj formuli, dakle, prvo se traži izvod od e na x, pa se množi sa x na kvadrat, minus 2x minus 1, pa imamo plus e na x, pa puta izvod od ovog drugog, dakle, x na kvadrat minus 2x minus 1. To je sada dalje jednako, izvod od e na x je e na x puta, prepisujemo ovu drugu zagradu x na kvadrat minus 2x minus 1 plus e na x puta, tražimo ovde izvod od x na kvadrat, to je 2x, tražimo izvod od minus 2x, to je minus 2, i tražimo izvod od minus jedinice, to je 0, jer je ovde u pitanju konstanta, opet za ova dva sabirka zajednički nam je e na x, u zagradi nam ostaje x na kvadrat, onda imamo minus 2x i plus 2x, oni se poništavaju, imamo minus 1 i minus 2, to će biti minus 3. Dakle, dobili smo vrednost drugog izvoda, potrebno je da ga izjednačimo sa nulom, da vidimo kada je nama drugi izvod jednak nuli. Dakle, drugi izvod će biti jednak nuli kada je, naravno, e na x puta x na kvadrat minus 3 jednako nuli, odnosno kada je jedan od ova dva činioca jednak nuli, naravno, e na x je uvek veći od nule, tako da nam ostaje da vidimo kada je ovo jednako nuli. Dakle, pitamo se kada x na kvadrat jednako nuli, pa x na kvadrat će biti jednako nuli kada je x na kvadrat jednako 3, odnosno x jednako plus minus koren iz 3. Opet, po treći put danas u ovom zadatku crtamo parabolu, nule su u minus koren iz 3 i koren iz 3, ovde minus beskonačno plus beskonačno, parabola je opet konveksna jer uz x na kvadrat minus 3 je koeficijent koji je pozitivan, ovde će parabola imati pozitivne vrednosti, odnosno ta funkcija ovde negativne, ovde pozitivne, i opet sastavljamo tablicu i vidjet ćemo kakav će nam biti, gde je znak drugog izvoda i kako će uticati na našu funkciju. Dakle, opet ovde sad imamo x na kvadrat minus 3, imamo e na x, ucrtavamo tačke kao značajne, one koje su bile tačke domena, dakle u domenu smo imali da je
ide od minus beskonačno do plus beskonačno i crtamo ove nule drugog izvoda, dakle od minus koren iz 3 do koren iz 3 i šta dobijamo kod ove kvadratne funkcije x na kvadrat minus 3, da je pozitivna svuda osim od minus koren iz 3 do koren iz 3, n x je uvek pozitivna, čak i ne mora se piše, ja obično i ne pišem to, znači samo ovaj jedan red napišem, tako da drugi izvod će nam biti pozitivan, negativan, pozitivan, a kako to utiče na našu originalnu funkciju, pa utiče na našu funkciju da gde je pozitivan, gde je tu funkcija konveksna, gde je negativan, tu je konkavna i ovde opet konveksna, naravno dobijamo sada prevojne tačke, dakle u ovoj tački minus koren iz 3 i u tački plus koren iz 3, znači možemo i njih da ucrtamo na grafiku, dakle minus koren iz 3, to je negde, koren iz 3 je negde približno 1,73, dakle minus koren iz 3 će biti minus 1,73, da kažemo ovde negde, i to će biti prevojna tačka, dakle dotle koliko smo videli, dakle tu će biti prevojna tačka, dotle će funkcija biti koliko smo videli dole konveksna, pa će preći u konkavno, pa ćemo posle iz konkavne da vratimo kod korena iz 3 u konveksnu. Znači, koren iz 3 to je negde 1,73 ovde negde. Ovde smo dobili da je 1 plus koren iz 2, nisam ucrtao. Ovde smo dobili koren iz 3. On će po svemu sudeći kod koren iz 3 biti negativna. Recimo, negde tu recimo da bude vrednost i tu će imati prelaz, ajde da oprišem, pa samo tačkicu neku da ucrtam. Imaće prelaz iz konkavnosti u konveksnost. I naravno ostaje nam sada da za kraj nacrtamo grafik. Dakle, u minus beskonačnosti je blizu nuli, pozitivno je, dakle, kreće da raste ovako, je da kažemo konveksno u tački prevoja, dakle, gde je minus koren iz 3 postaje konkavna i dostiže svoj lokalni maksimum u tački 1 minus koren iz 2, zatim nastavlja kretanje dalje konkavna, u jedinici će biti jednaka nuli, zatim dole prelazi u negativnost i dalje konkavna do ovog koren iz 3 i onda tek sad prelazi u konveksnost, ide dole do svog lokalnog minimuma koji je 1 plus koren iz 2 i onda se ovako opreće, ovo sam malu greškicu napravio, dakle ovako konveksna okreće se i naravno sad nastavlja da ide ovako ka beskonačnosti i to je otprilike kako izgleda ova naša funkcija. To bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom videu. Pozdrav!